Matoviću, tu smo, kako reče Johnny, okuplja se ekipa iz 2016. Tako je, okuplja se stara ekipa, doduše ne baš isto, ali znamo se svi, svi smo dobri drugari i sigurno će biti dobra atmosfera i sigurno će biti dobri utakmica od u Pirotu i dobre košarke, poznajemo se svi manje više, tako da... Šta sam osetio odmah, u stvari to je ono što je od ranije priča, da je divna atmosfera među vama, rekao si da ste dobri drugari. Prema tome, to je ta osnova, to je ta zločionica i odatle se na parket baca srce i pobeđuje. Naravno, to je sve povezano. Nema rezultata bez neke hemije u ekipi. Tako da mi, s obzirom na sadašnji roster, očekujemo još nekoliko povećanja i sa tim imamo najviše ambicije. Šta očekujemo u prvenstvu? Sve ekipe se pojačavaju? Pa jesu, ima dosta dobrih ekipa, ali mi naravno ciljamo najviše, idemo da... Nemamo nikakav imperativ ulaska u ligu, ali borit ćemo se da budemo u vrhu, pa vidjet ćemo ko zna. I na kraju da se našalim, šalio sam se sa Johnnyem. Srce vas vuče ovde i u klub, a i van vuče vas i van kluba, tako da to je neka naša veoma značajan detalj. Evo ga Raške, Neca, očekujem tebe, Johnny. Ja se šalim s tim, ali to je sve važno. To pokazuje da ste divni momci, pokazuje da vam se Pirot i kompletno Naravno. Ljudi ovde sviđaju. Tako da, eto, dvostruka pobeda. Pa jeste, mislim, ja sam zadovoljen ovde, vjerojatno će živeti ovde. I... Neću da idemo da... Tako, otprilike. Tako da, lepo nam je ovde. Čekamo s nestrpljenjem oktobar mesec. I da se ovde radujemo svi. Tako, neka sa srećom. Hvala.